Subotica to znači odmor, grad odmora, je li tako? Subota je odmor i Subotica je odmor. A nadam se da... Kako za koga? Kako za koga? Da nekoga je... Pa ne znam, ja sam 10 godina u Subotici, ali ne znam, možda je ova izjava, da kažem, i glupa i ne znam kako bi je možda nazvao, ali takav mi je neki osjećaj. Imam osjećaj da sam 10 godina u nekom zatvoru, majke. Pa, ne znam šta ti kažem. Ja sam evo ovde isto u jednom sličnom gradu. Ti si u gradu odmora, ja sam u gradu mira. Ali nešto, nema puno mira. Baš ovde ide sve onako. Pa vidimo, još uvek, znaš šta kažemo, dobro je, rakete ne lete. To je dobro. Ali čuješ kako je? Pa evo, sada šta da kažemo? Prihvatamo kako jeste. U suštini... Ja sam već zaboravio kako se zvao taj neki čuveni specijalista italijanski, Mazzoni, Mazzini, ne znam više kako on je rekao. Ja volim volim slobodu. Volim je više nego svoju zemlju. Jer otadžbina bez slobode je jedan zatvor, jedan obični zatvor, tako je on rekao. Dakle, u suštini, sloboda je bitnija nego sve ostalo. Pa da, što... ona je bitnija, mislim, ono, Subotica ima, da kažem, taj neki predznak i neku percepciju ljudi da je to sad... taj neki sklad, tolerancija i tako dalje, ali ima to, da kažemo, kako malo to čovjek dublje, kako živi ovaj, kako bih rekao, ovo je prosto grad etničkih grupa i ovaj živi se bukvalno tako u skladu etničkih grupa. Znači ovde kao pojedinac, kao slobodan čovjek, ovde se prosto to pravo ostvaruje preko grupe. Ovde se to pravo, Daniel, ostvaruje preko grupe i to je ta, da kažemo, i etnička demokratija i sve se vrti. Dobro, živi se u skladu, da daleko od toga i nemamo, mislim, tih, hvala Bogu, problema, ali kažem, tu neki sloboda pojedinca je tu pod velikim znakom pitanja. E pa znaš šta? Meni je isto bila, da kajem to, tektonski poremećaj da iz jednog brdsko-planinskog kraja dođem u ravnicu, to je bez obzira koliko si obrazovan, koliko si prošao, negde iz tebe izbija ta genetika, izbija i ne možeš ti to da... ni da sakriješ i u tim nekim komunikacijama, to se prosto vidi. To se prosto vidi. Bez obzira, kažem, na obrazovanje, ne znam, inteligenciju i tako dalje, ali to je nešto što... Ali dobro, hvala Bogu, evo, kažem, ja sam se tek sad negde, evo, već posle 10 godina negde sam se amortizovao, da se tako izrazim, ali to je... I ja to u potpunosti razumem. Vojvodina je u čitavoj toj priči. To je, znači, ona je, kako da kažem, tek se vidi da je taj uticaj Austro-Ugarske, to je definitivno. I snaga je upravo bila u toj jednoj jakoj državi koja je kreirala te takve odnose. Međutim, tako da... I do dana današnjeg se to zadržalo u tim odnosima između ljudi, ali se živi na istom principu. Na istom principu. Znači, taj mehanizam je ostao isti. Tako da, sloboda pojedinca je tu, kažem, pod velikim znakom pitanja. Evo tako da vidiš i kada ljudi, recimo, odrastu u komunizmu, pa komunizam nestane, ostanu tragovi. E, to. Godinama, da to je neizbežno. Pa to ostanu ti tragovi i to je evidentno i ovde i kažem tu kao, jer jednostavno taj neki slobodan pojedinac ne odgovara ni jednoj etničkoj grupi.
Ja to razumem. Evo, Slobodan je najavio temu naše konferencije za sledeću godinu. To tvoje lično iskustvo možeš da pretočiš u naučni rad. Jer mi smo najavili temu individualitet i kolektivitet. Kako taj pojedinac može u grupi da opstane i da li je važnija grupa ili on sam? I koliko mi ne možemo bez drugih, bez zajednice? Do te mere, do spasenja, da li čovjek može da se spasi bez drugih? Ili su drugi test njegovog? Pa ne, profesorka, čovjek može da se spase, nego što je to težak život, razumete? Da, težak život. Ali, znaš, težak je život, znate, treba živjeti taj život pod pritiskom grupe i to je težak život. Ali znaš šta, kada kažeš može onda se spase, nije sigurno. Niko se sam ne krštava. Dakle, ne možeš ti kada kažeš, ako je Isus rekao, ko uzveruje i pokrsti se, spašće se. To je Marko 16. glava. Dakle, ako sada razmišljiš, ne mogu ja sam da uđem u Nišavu, u reku pored, u gradu Nišu, i da stanem u sredinu i da se, kako da kažem, stanem i stavim ruku iznad glave, i kažem u ime Oca, Sina i Svetoga Duha i ja zaronim. To nije krštenje. Razumeš kako to dođe? Ima, recimo, kada bilo šta što radimo, nama su, sam čovek je moguće postojati na pustom ostrvu. I onda živimo stil života Robinson Crusoe. Ali kad živiš u društvu, vrednost pojedinaca, i ja kako to razumem, ali ja neću da unapred objasnim čitavu temu koju ćemo raditi sledeće godine, ja razumem da društvo ima svog smisla kada je u službi pojedinca. Dakle, to je uvek tako. Jer ukoliko nije tako, onda mora pojedinac da bude u službi društva i u tom slučaju onda će doći do mnogih, kako mi to da kažemo, ekstrema, onoga što nas vodi do totalitarizma, što nas vodi do bilo čega. E sada, u svakom slučaju da će pojedinac biti u službi društva, ali on će biti u službi društva jer je shvatio da društvo ima logike, ima vrednosti, ima smisla, pošto služi u dobrobit svakog pojedinca. Dakle, ja kada sam, recimo, zamislio da sam ja predsednik neke opštine, moj prvi cilj treba da bude, ako u mom gradu ima 100.000 ljudi, da sve učinim da bude dobro tim 100.000 ljudi. E, to je pravo društvo. Ono drugo je društvo koje kontroliše, društvo koje maltretira, društvo itd. itd. Jer to je Bog rekao. Da li treba takvom društvu koje te maltretira služiti? Da bi ispoštovao krštenje. Ne, ja sam uzeo primjer krštenja da ništa ne radimo sami. Pa znam, nego govorim u kontekstu da li služiti lošem društvu. Znači, to je u redu ako je to društvo ti stvorilo neki ambijent, da, ali ako nije, onda da li takvom društvu u stvari kako služiti? Ne kažem. Ja bi nekako rekao da ova deseta zapovest koju ćemo danas da obrađujemo će da nam stavi do znanja kako nastaje zdravo društvo, a kako nastaje nezdravo društvo. Jer kad je društvo bazirano na Englezi to lepo kažu lust, dakle želja koja me toliko jede, grize i ne znam više šta da kažem, da jednostavno ne mogu, a da ne idem pravcom te želje koja je u mojim očima, dakle u mom srcu. E onda kada je čovek jednostavno toliko pun tih želja, on nikada ne može da stvori zdravo društvo. Ako imaš u društvu ljude koji su sebični,
ti nikad nećeš imati zdravo društvo. Pa dobro, kažem upravo i to pitanje, kako opstati u nekom bolesnom društvu, na koji način služiti da bi, da kažem, ispoštovao to pravilo krštenja, da čovjek ne može sam da se krsti, da pođemo od tog konteksta. Ali kako onda u takvom jednom nezdravom društvu, na koji način funkcionisati, kako se boriti i tako dalje. To je velika stvar i to svaki čovjek mora na osnovu svoje savesti da odluči kako će da se ponaša. Da, nam je najlakše kad pođemo od porodice. Veliko društvo po principu porodičnog organizovanja može najbolje da doprinese onda i boljem društvu. Pa, na primjer, eto ovo što si kazao, da pojedinac u porodici, dete, ima prioritet i svi su tu da njemu pomognu da odraste, da budu zadovoljene njegove potrebe i onda je to skladno funkcionisanje. Baš što si kazao, da je grupa tu da štiti pojedinca. Tako je. E sada, odgovornost pojedinca pred tom grupom, u kojoj, to je ono što Slobodan sada stalno naglašava, kolika je uloga pojedinca. Moja tema za sljedeću godinu i ono što ja hoću da dovršim jeste da li je moguće dete da odraste bez uticaja sredine. Znači, šta je to nasljeđe, šta je sredina, a šta sam ja, šta mogu ja da učinim u toj sredini. I onda postoje brojna istraživanja koje pokazuju kolika je moć pojedinca i kolika je moć zapravo zajednice. A Slobodan, on hoće ono po Freudu, nelagodnosti u kulturi, kako su naše potrebe tom kulturom, civilizacijom, društvom u kome živimo, nekako sputane i onda se mi dovijamo kako ćemo da živimo. I ovdje ja bih hvalila da našu 10. zapovest tako protumačimo kroz potrebu i kroz želju. Budući da piše ne poželi, i da li je tu razlika između potrebe. Naprimjer, Slobodan je otišao iz Prijepolja u Suboticu. To nije bila njegova potreba, da on nije mogao da živi bez Subotice, nego je bila njegova želja i on je otišao u jednu multikulturnu sredinu i iskusio je život tamo. I onda sad ima iskustvo. E sad, Slobodane, sad moraš da ćutiš i trpiš, jer ti sam izabrao. nema mi druge, tako je kako je. Šalim se ja. Pa ne, ali to je sad kad se kaže potreba, sad do duše da vam ne objašnjavam kako je do toga došlo, bojim se da me ne bi shvatili. Dobro, to je u principu da pravimo razlike. To je neka, mada je činjenica, to je isto kao uzmete biljku i sad izvadite iz zemlje i presadite na neko drugo zemljište. To je isto jedan stres, kažem, to suočavanje sa novom sredinom je podjednako teško kao kada se u nekoj tradicionalnoj sredini, gdje važe neka pravila, da kažem, najmanje 100 godina, počinjete da se otpakujete i da polako migoljite iz tih navika i običaja. Znači, podjednako je teško i jedno i drugo. I ono što sam hteo da kažem u tom delu, neću da kažem sad da li je to pravo pojedinca ili kako bih rekao, ako kažem pravo, opet da se ne vežem za pravni sistem i za nego po nekom, u stvari to je neko prirodno pravo, ono i u pravnim naukama postoji to prirodno pravo čovjeka da jednostavno kreira svoj život, da ne robuje tim pravilima, navikama, običajima koji su više manje u svakoj sredini nametnuti. E sad, neko čitav život proživi i ne pokušava da a drugi koji želi da menjaju, nailaze stvarno na veliku osudu, otpore i tako dalje. Tako da je istraživati tu vrstu slobode
u tim zajednicama nije lak posao, znate. Koliko god to, mislim, daleko je lakše biti u nekom stanju koje traje i ipak se to lakše podnese i tako dalje. Ali već kad uđete u ove procese osamostaljenja, to je ne finansijskog samo, nego kad prekidate te kontakte sa, ne znam, sa rodbinom, prijateljima i tako dalje, to nije nimalo lak proces. Nije. Tako je. Pa, jel mogu ja samo nešto da kažem baš u vezi toga? Pošto smo pričali u početku šta je bitnije, kako naći najbolji način postojanja između društva, organizacije i pojedinca, kolektivnog i pojedinačnog aspekta, ja bih rekao da uvek počne prvo društveni pogled na realnost. Jer ja sam se rodio u bolnici koju nisam sazidao. Dakle, to je činjenica. Da kažemo ovako, da idemo u ekstrem, kao što je i Ruso je rekao, do 12 godina mi ni ne znamo šta to znači filozofija. Tako da nemamo pojma. Kako to je, taj period do 12 godina, onda posle tek počinješ malo po malo da razmišljaš. Ne moš ti u petom razredu osnovne škole da kažeš ajde da učimo filozofiju, jer to ne ide. Dakle, prve godine života porodica i društvo ulažu u nas. To neće niko da negira. Dakle, nije prvo pojedinac, nego je prvo porodica kao ona osnovna jedinka i šira porodica i možemo da kažemo i grad u kome se nalazimo i čitava država u nas ulažu. E sad, to je prva stvar. Ukoliko nema tog zdravog prihvatanja, onda će pojedinac da misli da je on glavni centar svega. I problem nastaje zato što kao što kaže Ruso, i citiram ga onako jer mi je palo na pamet, Emil napisao je knjigu o vaspitanju, on kaže prvi plač deteta je molba. Ako se previše sluša, onda to postane naređenje. Šta to znači? To znači da dete u početku sa pravom izjašnjava svoje potrebe, ne može drugačije jer ne zna da priča i onda plače. I izražavajući te potrebe, on shvata da ima više u njegovom izražavanju nego samo mogućnosti da zadovolji svoju potrebu. I onda koristi tu svoju moć, jer je centar pažnje, jer ga vole roditelji i tako dalje, i malo po malo može da naređuje. Ja se sećam, evo, jedne familije jako dobre koja je često dolazila kod nas u Niš i njih je bilo, ako se ja ne varam, 5 sestara i jedan dečko. I možete da mislite kako je to. I oni dođu kod nas i ja baš jako dobro pamtim, na začelju sedi moj otac, sa druge strane otac tog dečka i sve one sestrice pored i ja pored mog oca sedim. I tek ono, onako, to je bilo jutro i dečko se budi, trlja oči i onda samo kaže onako: lebac, lebac, ne hleb, lebac. I pokaže jednoj sestri da hoće hleb. I onda sestra uzme i da mu hleb. I on uzme to parče hleba i stavi na tanjir druge sestre i kaže: namaži. Ja gledam, pa ovo je rajsko detinjstvo. I to je meni ostalo. E sada, ako se ne pazi, do toga stvarno može da dođe u realnosti. Danilo, prosti, da nije taj dečko bio Vučić. Da.
Pa, znaš šta, ja nemam isto detinjstvo, ja sam imao samo jednog brata, ni jednu sestru. Ja se sećam još kao mali, ja kažem o roditeljima, a zašto mi nemamo sestru? Pa eto, nemamo, to je tako. I najverovatnije da je taj dečko imao jako velike prednosti zbog činjenice da je bio sam, okviren sa pet sestra. Ali zašto to govorim? Govorim zbog toga što još od samog početka društvo, što kada kažemo društvo, mislim porodica i društvo, trebaju da vaspitavaju dete na taj način da on ne vodi svoj život kroz svoje želje. Jer voditi život kroz želje, to znači ići pravo u robovanje. Eto, to je činjenica. Ako ti samo radiš na osnovu želja, to iskorišćavaju ljudi ovde, da kažemo medija, internet i tako dalje, imaš teasing video koliko ti duša želi, samo da bi stvorili neku želju u tebi. Toliko imaju potrebe da kontrolišu tvoj mozak. E, zada ja to kažem, čim su želje gospodar nad tobom, ti si rob. Biblija kaže, 10. zapovest kaže, i ovde da napomenem, originalni tekst kaže ne zaželi, ali u jevreskom reči ne zaželi je mnogo bliža radnji. Drugim rečima, nemoj da želiš na takav način da te to dovede, da ti uradiš, drugim rečima, da uzmeš ono što pripada tvome bližnjem. Dakle, mi kad kažemo ne zaželi žene bližnjega svojega ili kuće njegove, a u tom smislu hoće da se kaže nemoj da ostaneš na toj misli i onda kad budeš stalno na misli, nije loše reći kako dobra kuća. To nije nikakav problem. To je čisto jedan izraz pokazivanja da estetski način razmišljanja postoji u nama. To je blagosloveno, ja bih rekao. Problem je kada ja vidim jednu kuću i ja kažem, ej, moram ja da je imam. I da pravim čak i problema mome bližnjem što ima takvu kuću i znate već šta sve to dolazi, ljubomora i tako dalje, loši odnosi, kalkulacija i jednostavno glavni centar mog postojanja je želja. Možemo da najbolje prevedemo to da kažemo požuda. Da jednostavno ne mogu da kontrolišem jer je požuda obuzela moje biće. Ja, to je prilike moje razmišljenje. Kada je u pitanju ta neka želja, to u nekoj životnoj svakodnevnici puno puta sam čuo da, kako ljudi kažu, e, ovo moram da imam i ja. Znači, to je neka uzrečica, da li je to automobil, da li je nekretnina, da li je neko letovanje, zimovanje, ali uglavnom ljudi imaju, jednostavno se u kontinuiranom su nekom upoređivanju i željom da eto dostignu to što je neko drugi uradio. Čak šta više, ljudi negde to upoređuju i sa porodicom. Pa kao, eto, kao imaš divnu porodicu, ne znam, ženu, decu, kao joj, da je meni tako da, ovaj. I onda sam ja više puta tako ljudima skretao pažnju, kao, nemoj sreću da mi kradeš, na kraju krajeva imaš svoj život, svoju porodicu, možda tvoja deca budu još 100 puta bolja i sa nekom srećnijom budućnostom. Budućnošću, ali to je negde taj neki okvir da ljudi, čini mi se, odmah bi to nešto što je možda na prvu loptu, da se izrazim fudbalski, primamljivo, a u stvari ne zna šta sve čovek, koje sve probleme ima i kakvi su odnosi u porodici i tako dalje. Ali to je nešto što je to sam susretao i u sopstvenom okruženju, znači tu vrstu želja i poređenja. Da, to je sada reč već o potrebama. Abraham Maslow, on je napravio onu piramidu potreba i onda imamo mi naše bazične
potrebe bez kojih ne možemo da preživimo. Znači, potreba je nešto što ti je potrebno za život. A to prestiž, škola, kuće, svaki čovjek ima tu potrebu i onda oni kao najniža potreba su te potrebe za sigurnošću. Tu gde smo gladni, žedni, gde je narušen naš fizički integritet, mi to moramo da zadovoljimo. Jer ako, na primjer, ne bismo spavali 10 dana, nastupa smrt. Znači, to je naša potreba. Ako ne bismo jeli koliko dugo, ako ne bismo pili vodu ili disali, znači to je ono što moramo da bismo živeli. E sada, želje su na nivou težnje ka zadovoljstvu. Tu je reč o tome da ti nešto ne moraš, ali ti to želiš. I sada nije reč želiti da imaš kuću, jer svi ljudi imaju kuću, pa red je da i ti imaš. To je jedna vrsta sigurnosti da imaš sklonište, smešta. Isto pripada, nismo vukovi pa da živimo tako. To je potrebno. Sada u psihološkim potrebama pričamo kao o ljubavi. Ne može, dete ne može preživjeti bez ljubavi, bez zaštite. Ali sada da jedan odrastao čovjek kad se zaljubi, kao na primjer Samson, što imamo primjer iz Biblije, ili još neki tamo, zaljubi se pa kao ne može da živi bez nje, a posle nastrada. On ne može bez ljubavi, ali ne mora baš tu. Ili na primjer ona Josifa, kad je ta žena, prošli put smo pričali, kako je ona njega htjela, a to je bila želja, a ne potreba. Prema tome reći o tim željama i o tuđem. U redu je da ima svoju ženu, u redu je da ima svoju kuću, ali da otima tuđe, to je već ono što ulazi u taj zajednički život. Možda sam čovjek na ovome svetu može želi šta hoće, ali nikoga neće ugroziti time. Ali život u zajednici podrazumeva poštovanje tih pravila. Ja mislim da, na primjer, u porodici, mi smo to radili kao u sistemskoj porodičnoj terapiji i radili istraživanja. Deca u kojoj svako može da radi šta hoće, gde su tako individualci, bez poštovanja pravila i da nema jasna struktura, da se zna šta, kad, gde, kako, šta se može, šta se ne može, takva deca najviše vrše samoubistvo u adolescenciji. To je, ima jedna doktorska disertacija, jedan psiholog Srna je na tome doktorirala, što znači da porodica mora imati pravila ponašanja i to da se pojedinac uklopi u ta porodična pravila, to jest u društvo, a ono što je zakon, na primjer o Božje zapovesti, to je nešto što je nama ograda za funkcionalni život, gde će svima biti dobro, ali tamo gde je samo jednome dobro, kao ovaj mali što svi mu služe, on je jedan princ, sad kako će biti dalje u životu, to možda da se jednog dana raspitaš. Ja, već znam. Pa znaš šta, ja se u potpunosti slažem, ali da napomenem samo nešto. Ja nemam ništa protiv zdravih želja. Jer kao što je rekao i Šekspir, ja sam već zaboravio detalje, on kaže, ako je život samo ono što nama sleduje kao životinji, onda to je ništa, jednostavno. Imamo, Bog, evo da kažemo ovako, Bog voli želje. Ako kažemo, završiš prvu glavu prve Mojsijeve, stvaranje, izveštaje o stvaranju, i tamo kaže i pogleda Bog sve što stvori, i sve beše veoma dobro, veoma dobro. Tov meod, dakle, izvanredno, mi možemo da kažemo. Šta to znači? To znači da je pojam lepote bilo nešto što je jedna od glavnih karakteristika. Prva stvar što se desila, on nije kao što je recimo stigao Armstrong na mesec i onda je rekao ovo je mali čovjek za čovjek, za jednu osobu, a veliki za čovečanstvo. Dakle, Bog nije napravio veliki speech. On je samo uživao u onome što je stvorio. I ja to jako volim, jer ja smatram da nas je Bog stvorio kao bića koja imaju pravo da uživaju. Zašto to kažem? Evo da napomenem jedan drugi primer. Ako čitate pesmu nad pesmama,
recimo one poznate kako se zove stihove, glas dragoga mojega, evo ga ide skačući, dragi je moj kao srna, i progovori, dragi moji, i reče, draga moja, lepotice moja, ustani i hodi, jer gle, zima prođe, minuše daždi, otidoše, dođe vreme pevanju i glas grlice čuje se u zemlji, smokva je pustila zametke, ustani, draga moja, lepotice moja, i dođi. Daj da vidim lice tvoje, daj da čujem glas tvoj, jer je glas tvoj sladak i lice je tvoje krasno. Dakle, očigledno je, ako čitamo čitavu Bibliju, i možda je moje mišljenje, možda je zato što su neki crkveni oci loše protumačili sam izveštaj o stvaranju i su postavili toliko ljudskih zabrana oko čovečjih želja, da ne govorimo o seksualnim odnosima i o tome slično, jer su želeli da kontrolišu. Ali ako posmatrate ovde, tekst koji je napisan u Pesmi nad pesmama pokazuje da je potpuno normalno da se mladoženja oduševljava svojom mladom. To kaže, jer je tvoj glas sladak i lice je tvoje krasno. Bog je predvideo to. I još sam kaže, i to je Bog kada čitaš tekst, ostavit će čovek oca svojega i mater svoju i prilepit će se ženi svoje, prilepit će se. Dakle, šta je to nego, kako da kažemo, zdravo rođena želja, ako ja smem tako da kažem. Dakle, želja koja cveta, koja se razvija i donese dobar plod. Jer mi nekako sve se bojimo, eto, samo ono što ti je potreba, a želje odmah svi potisnemo. Ne, nego je Bog stvorio želje i zdrave želje, ali on ne voli da mi postanemo zavisni od tih želja. Ili da napomenem jedan primer baš u tom smeru, ali neću dugo dolazim. Zašto je pornografija problem? Zato što partner kao izvor zadovoljavanja želja koje je Bog stavio u naš um, jednostavno prestane da to postoji. I onda postanu 1500 ili ja ne znam već više koliko tih pornografskih zvezda, pa ti se kod jedne sviđaju grudi, pa ti se kod druge sviđaju i tako dalje. I onda na kraju, ako čitate specijaliste koji kažu, ta adiktivnost jednostavno dovodi, jedna od logičnih posljedica je da osoba izgubi želju za, kako da kažemo, fizičkim vođenjem ljubavi. Eto, u tom smislu ja hoću da kažem, ukoliko neko želi svog partnera, Amerikanci bi rekli praise the Lord, pa hvala Bogu, to je tako, Bog te stvorio, iskoristi priliku, neguj biljku koju ti je Bog dao. Radu, kaže, veseli se sa ženom mladosti svoje. E to hoću ja da kažem. Želje su dobre. Sve ono što dolazi iz sebičnih pobuda, pretvara želju u požudu i samim tim dovodi do robovanja. Sada ja ne znam da li sam dovoljno objasnio ili ostaje komplikovano. Ja? A reci mi, da li se može, da kažemo, sreća i želja ukrasti u tim nekim odnosima i sa stanovišta uzroka i posljedice? Šta je potreba i želja, taj odnos? Ne razumijem što hoćeš da kažeš, želja ukrasti. Ne, da li se može sreća ukrasti? Sreća ukrasti. Pa znaš šta, ajde da... Mislim, čovjek čoveku, mislim. Pokušamo da damo isti odgovor koji je dala Desanka Maksimović, jer govorimo o svetu koji nije savršen.
I ona je rekla, ne, nemoj mi prići, hoću iz daleka da gledam oka tvoje dva, jer sreća je samo sreća dok se čeka, dok svoj nagoveštaj daje. Ja ne znam, ja sam tu nešto skratio, ali to je otprilike to. U ovome našem svetu, nesavršenom, gde je zlo svugde prisutno, mi rezonujemo, razmišljamo na taj način da jednostavno taj naš um projektuje više nego realnost. I onda možemo da kažemo da kada ti upoznaš osobu, dakle u početku ti sanjaš o toj osobi, ti vidiš brkove te osobe kao najlepše i tako dalje, a kad prođe jedno 5, 6, 10 godina, onda te i brkovi nerviraju i sve te nervira, razdeljak i tako dalje i tako dalje. Dakle, sve zavisi od stanja srca. Ukoliko je srce čisto i želje će rasti na zdravom tlu. Ne znam da li me razumeš što ću da kažem. Ako srce nije čisto, i najbolje želje će se pretvoriti u požudu. Evo ja da kažem kako mislim, to da li može neko da ti ukrade sreću. Ja mislim da ne može drugi da ukrade ličnu sreću nikoga, jer svako, kako kaže narod, je kovač svoje sreće. Znači, mi smo odgovorni za nas i našu sreću i da je čuvamo. A ovo kako si ti pričao o tome, o potrebi želji i o ropstvu, dakle, mi u psihologiji smatramo da dok je čovjek na nivou želja, on je slobodan. A kad pređe u ono ja moram, onda postaje rob. Znači, ako ne može bez nečega, bez bilo čega, ako ne može bez alkohola, on je rob alkoholu. Ako on puši, ne može bez cigarete, znači on robuje tome. Tako i ako ne može bez nekoga, bilo koga komu padne na pamet da mora da ga ima, onda je on rob te osobe. I to je ta zavisna, može i zavisna ljubav. Neko je toliko zavistan od nekog drugog. Znači, to mi sami sebe činimo slobodnim time što želimo, ali ne moramo. U tom kontekstu kažem, aha, ja moram da imam tu kuću i kad ja moram da imam tu kuću, onda rušim sve pred sobom. Ako kažem, ja bih volela, ali ne znači da moram. Ako uspem, uspela sam, ako ne, ništa. I sa školom i sa svim u životu. Nekako taj slobodan odnos prema životu je nešto što je psihološki dobro, ali kad je u pitanju ovo ne poželi tuđe i zapovest koja ograničava naše želje, to je nešto o čemu mi sada pričamo u ovoj 10. zapovesti. Znači, gde su granice našim normalnim željama? Tako je. Ja sam samo hteo da kroz ovaj deo ukrasti sreću se nadoveže na to neko stanje kada prosto čovek negde zabaguje i tačno primeti u nekim periodima života kako su se nekako neke stvari prosto otvarale same od sebe, a s druge strane uđeš u neki period gde, mislim, uložiš neki maksimalan trud i jednostavno imaš osjećaj kao da si